odbijanjem da nam pomogneš postaješ deo te kriminalne organizacije. A znaš šta to znači? To znači da ćemo mi lepo te držimo ovde jedno 48 sati, a onda ćemo da te optužimo. Vi sad radite u konkurentskoj kompaniji. A to znači? Pedikirka! Mane. Lepotica noći. Poslovna pratnja, dušo. Otvaram listu klijenata RB grupe. I šta sad? Sada imamo rat. Istine i laži. Ponedeljak u 21.